I Englezi su isto cirkusanti, kako bi rekla, u odnosu... Mi zapravo imamo vrlo miran parlament. Kad čovjek pa nije bila tučnjava, ne znam kad je da, bilo, ono, kad, ništa. Je, kad ono, je Roy zbrcnuo kao ono ga malo, znaš, kad je, ali to ga nije ni udario malo ga čušno. Sramota. Da, jel? Ovdje se cipela u Ukrajini, to ima snimka kad cipela je, znam, ne, nešto je, o Plenković je imao naznaku. Pa sa Grmojom, da. Naznaku, ali nije se pomakao. Ma ne, zapravo smo sterilni. Da, nije ni čudo da nas ljudi ne gledaju. Da. Pa čini mi se da bi Milanović jedini koji ima perspektivu da uđe u fizički okršaj s nekim ovako, kratkoročno i dugoročno. Da, da, jesi stavit. To zaključio nakon onog njegovog skoka Stenka kada se prevrnuo i sletio da bi mogao biti... Da, da, mislim da napredovo znači da međurim. Ovaj. Da, pa vidit ćemo. Nikad čovjek ne zna. Pa Plenković, čovjek bi rekao da je savršeno staložen, pa onda na kraju... Eto, on je nešto se ono nadvirivao. Da, da, nešto, da, da. Iako mi se to činilo dosta teatralno. Što zna, pa možda ja uđem u okršaj. E, pa to, da. S kim bi ušla u okršaj kad bi ulazila? S kim bi volao ono... Fizički se odmjeriti. Fist fight, to, znaš, ono stare, pa, šakaške pa naravno obraca. Sa Katarinom. E, pa to, s Katarinom, pa Katarina. Katarina je snaga i ja vjerujem u Katarinu i ja tražim snažnog borca. Neću sad ići s nekom mimozom. Da, da. Da, ka, mozili, ja, da, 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 da. Uz određene rekvizite, jel? Da. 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 Dakle, Katarina je jedna snažna žena i kada bi morala odmjeravati snage, s njom bi odmjeravala snage. Da, pa dobro, da. Pa, ali dobro, to je onako očekivano. Pozdrav Katarina, nazvađu to neko reći. To je onako očekivano, ovaj rezonski neki okršaj. Ko još ima uopće rezonski, ovaj? Rezonski, što misliš ko bi dobio? A ovo ne znam. A ne, na toga mi se čini da je glasna, da bi to bilo zanimljivo. Da, ne bi se da. Kladio na nju. Ona. Iako bi se ljudi kladili možda na nju, misliš? Pa ja mislim da bi prebila komačku, da. Ali ne znam, evo. Šta mislite ovako, ko je najjača žena u Saboru fizički? Uf, ne znam sad. Ko? Da. Da, evo je. Njoj, pa, morala, te, slušaj, ona ima utakmice u nogama. Kad bi njoj testosteron izmjerili, ne bi mogla uopće u taj okršaj. Ona ima utakmice u nogama, ja ne bi podcjenjivala. Da, pa dobro, da ne. Sada imala šora, ima šora u nogama. Pa ne znam, ne znam, ne bi na takav način uvaženoj kolegici Borić, ne znam. Ko je imao ova Sabina Glasno, kako se zove? Glasno. A ne, a ona mi se ne čini, ali visoka mi se čini da je, nije. Pa, iz moje perspektive su većina ljudi visoka. Tako da. Ko je HDZ-ovka? Bila je ova Dubrovčanka, mi se čini da ima veliku ruku, ono, ona kad te stegne. O, Šujica, ono, čini mi se baš da je ona... Ona, da, meni isto ona djelo, ali nju nisam upoznala. Od ovih koji su trenutno u Saboru... Nekako onako Kamilica. Da, da, sad ne znam koje su uopće. Pa neću ih sad ovoga pojmence, ali ne dojmem. Ne, pa šta, pa opet smo rodno, pa mogu ja i sa muškarcem, šta sam? Aha, pa to da. Pa šta smo sad čekali? Pa i na Jandrokoviću se pred tebe ne bi kladio. Jandroković sigurno zna primiti udarce. Da, da, da. Zna primiti udarce. Ja ovo nisam rekla i ja ovo nisam čula. Da, ovo je jako suvisla i konstruktivna rasprava o Saboru i pokazala sam zaista o čemu. Da, da, idemo na koronu malo. Vidio sam, da. To je sramota. Ja želim da se zapiše da ja se ozbiljno spremam za svoje saborske rasprave. A ovo tu je jedna rasprava u kojoj su me naveli ove kriminalci u ovome što pokuša biti američka ambasada. Da, nisi ti krivo. Nisam krivo. Odričem se svega što je bilo rečeno.